Momci, bilo je teško, ali smo dobili. Marko, bravo. Hvala. Ovo je tvoja najbolja igra, ja bih rekao. Mi se složi, ali svakako hvala. Prvo kole uvek teško. Protivnike smo znali, nismo u prvom polovijem uspeli da odvedemo ono što nam je trener rekao u slučionici. Eto, možda i neka trema, ipak posle neke pauze. Pune su nam još noge, odradili smo neke pripreme. Odbrana će morati se podigne na više nivo, ali bitna je pobjeda. Važno da smo dobili. Važno da smo. Bravo.